Dobar vam i blagosloven ovaj dan današnji, ova nedelja ili vaskrsenje, kako Rusi kažu. Došli smo do još jedne nedelje, došli smo do još nekih pitanja, došli smo do još jednoga svetskog ekonomskog foruma. I dočekali smo ono što je u stvari trebalo da se desi u januaru mesecu. Ovog puta je to pomereno iz meni u to vreme nepoznatih razloga, navodno pod izgovorom epidemije. Uvek se ta prethodne dve i po godine koristila ta epidemija kao izgovor za sve nešto što nije moglo da se reši u zadatom momentu i u datom trenutku. Tako da, evo i taj svetski ekonomski forum je došao na red, okupili su se tamo svi moćnici, računajući i ovog našeg moćnika, ako se bi se to za njega tako moglo reći. Međutim, ne, okupili su se moćnici i poslušnici, znači oni koji određuju naše sudbine i oni koji na terenu rade na našim sudbinama. A svi znamo da za tog bogatog, naravno, ali nakaradnog tipa toga Švaba koji nam odavno sprema razna iznenađenja i naravno verujem da je bar neki deo tih agendi sada krenuo da se realizuje. Kako će biti i šta će biti, to ćemo videti o tom potom. Znači, cela ta ujdurma s početka godine o odlaganju Svetskog ekonomskog foruma u stvari jeste bila ta, jer se očekivao taj rat u Ukrajini. Jednostavno, čekalo se da se vide kakvi su početni rezultati te akcije, a ne znam kakvi su utisci, jako bih voleo da znam šta se tamo pričalo, a vi dobro znate da je glavna tema sigurno bila veliki reset. A taj veliki reset je nešto što, za šta upravo taj Švab kaže da nećete imati ništa i bit ćete srećni. Ja to nekako ne mogu da spojim, znate, kako to, šta to znači nećete imati ništa. Pa oni kažu kako će oni nacionalizovati celokupnu imovinu svih ljudi na planeti, kako će to preći u vlasništvo neke, odnosno te vaše države ili naddržave koja će postojati u svetu, kako vi više nećete imati finansijskih problema, jer će vam biti određena nekakva mesečna apanaža koju ćete primati svakog meseca i nećete imati više ništa svoje. Jednostavno, uzet će vam kuću, imanje, vozilo ili vozila, što god imate na svoje ime, neće više biti vaše. To će biti vlasništvo te naddržave. Šta raditi u takvim situacijama? Ja lično mislim i nadam se da to ovde u Srbiji neće proći. Poznajući seljake po Šumadiji i znajući kakvi su bili u prethodnim ratovima, naročito u prvom ratu, njemu ne dira i ništa, ne dira mu ni imovinu, ni porodicu, niti bilo šta što su njegove svetinje. Ukoliko dirneš u to, znaj da ćeš jako loše da prođeš. I ako primećujete upravo u poslednjih možda mesec dana kako se narod ućutao, kako je neki mir i neka tišina zavladala među narodom. Svašta se nešto događa, evo najnoviji su ovi događaji sa nestankom šećera, koji niko ne zna gde je nestao, navodno ne zna, zna se. I svašta nešto se još tu izdogađalo, međutim, niko ne diže glas.
svi ćute, nema nikakvih protesta, niko se više ne buni ni zbog čega, a mene to strahovito, verujte mi, podsjeća na ono što je Miloš Obrenović ranije govorio svojim saradnicima. Uvek je pitao, kaže, šta radi narod? Pa kaže gospodaru, priča svašta, kaže, pričaju, kaže, i protiv vas, i protiv Srbije, i ovaj, to, i bune se stalno, kaže. Dobro je, kaže, priteži, priteži. Onda prođe neko vreme, opet kaže, jeli, šta priča narod, kaže, psuju vas, kaže, strašno, kaže, i kaže, ne može se di živi od vas, kaže, toliko ste ih pritisli s raznih strana, kaže, nemaju više šta da jedu, nemaju ovo, nemaju ono, i kaže, priteži još jače. Prođe neko vreme, opet pita Miloš, šta radi narod? Kaže, ćuti, popuštaj. Znači, upravo mislim da smo sada u toj fazi tišine, upravo mislim da je narod ućutao, jer više nema snage da vitla po ulicama, a pretpostavljam da su ljudi shvatili da je to jalovo što su radili i da to nikakvog rezultata nije donelo, što ja od samog početka pričam. Znači, da je to čisto gubljanje energije koje ne dovodi ni do čega. Videli ste i sami, ako se sećate, ono, mislim da je to prošle zime, ono bilo, kad je, bilo je raznih protesta i protiv zatvaranja uleto i šta sve nisu smišljali i tako dalje, pa neki su bili uspešni, neki su bili manje uspešni, uglavnom, sve o svemu mi smo ipak imali najmanje zaključanih dana u odnosu na bilo koju zemlju zapadne Evrope ili Ameriku, Kanadu, Australiju i tako dalje. To jeste bio rezultat nekakvih protesta i nekakvog negodovanja naroda. Ja kažem, ovaj sada koji drži vlast, vlastodržac, ovaj koji već, evo, sad je u šestu godinu ušao svog predsjedničkog mandata i u drugi svoj predsjednički mandat, on jako zna dokle sme da ide. Znate, i on je vrlo oprezan po tom pitanju i on zna tačno kad postaje gusto i kad je postao narod strašno nervozan. E onda on popušta. Međutim, ovo ćutanje on očigledno pogrešno shvata i ovo ćutanje je nešto što može biti jako ozbiljno i ugrožavajuće po njega. Ne znam da li sam u pravu, ne znam da li je ovaj narod se jednostavno izduvao iz sebe svu tu energiju koja mu je potrebna da bi nešto napravio i da bi nešto promenio, ili je to i dalje isto kao i u vreme Miloša Obrenovića. I iskreno se nadam da je ovo početak nekog dobrog kraja, nekog happy enda. Sada, da li sam u pravu ili ne, vidjet ćemo, pokazat će vreme. Ja opet, s druge strane, o nekim stvarima ne mogu previše da pričam, žao mi je stvarno, ali nadam se da će doći vreme kada ću moći da vam otvorim karte i da vam kažem sve što bih sada želeo, ali jednostavno ne mogu. Morat će još malo to sve da sačeka i ja vas molim za strpljenje i molim vas jednostavno da ako imate toliko vremena, ja se trudim da ne budem ni opširan ni dosadan, da ispratite šta ja to tu imam da vam kažem, jer obično kroz celu tu priču provučem i neku stvar koja bi mogla da vam bude interesantna i uz pomoć koje biste mogli da zaključite šta sve, šta bih sve hteo da vam kažem, a ne kažem vam. Ovako. Jesmo na jednoj velikoj prekretnici, zaista. I verujem negde duboko da zaista ovaj svet više neće biti kao onaj što je bio pre. Verujem da su pripremljene
da su pripremljena mnoga savremena oružja, ne govorim sada o onom vojnom oružju, nego govorim o ovom informatičkom oružju koje je mnogo opasnije. Znate, jel, ceo ovaj sistem koji sada mi nosimo na svojim leđima, on je u stvari vaspostavljen negde tamo u vreme kada smo mi rušili jednog diktatora, a onda pravili nekog novog, pa ni taj novi nije nešto mnogo potrajao, onda je došao treći, pa je sad četvrti i tako dalje. Jednostavno, cela priča počinje na zapadu, a ja se nadam uskoro i da će se završiti na zapadu. U to vreme, 2000. godine, kada je došlo do tog velikog ustanka beogradskog, kad smo imali milion ljudi na ulicama Beograda, ne samo beograđana, imajte u vidu da su došli ljudi iz svih krajeva Srbije, i da je tu nastao jedan sveopšti haos, ja bih samo zamolio policiju, koja je uvek spremna i rada da interveniše protiv naroda, čak i silom, da ima u vidu da 5. tog, čuvenog 5. oktobra, su jednostavno svi oni uniformisani u jednom trenutku nestali sa beogradskih ulica i da ih narednih 2 dana niko nije video. Znači, 5., 6. pa i deo 7. oktobra nigde niste mogli da vidite uniformisanog policajca. Ja vas molim da imate to u vidu i da se setite kako je to bilo i da se setite toga, bar oni koji retki, koji su još uvek u službi, a to su oni koji su tada, recimo, počinjali karijere ili bili ono u nekih prvih 10 godina rada, da se sete samo kako im je tada bilo i kako su se tada osjećali i da pomisle da bi moglo da bude i gore od toga. Znači, vi ste deo naroda, vi ste sastavni deo ovog naroda i molim vas, ne pokušavajte da idete oružanom silom na taj narod. Ja se nadam da ćete me ozbiljno shvatiti, iako sam ja jedan vrlo neozbiljan lik, a ne bih voleo da se to ponovi, jer meni su te scene zaista bile strašne, znate, to bežanje iz one stanice tamo u centru grada i uopšte onaj tamo rat, pravi mali rat koji se vodio ispred RTS-a sa razmenom vatre, to je onako izgledalo baš poražavajuće za mene, jer to je opet bilo isto ono što se desilo i 7. jula 1941. godine, da je Srbin pucao na Srbina, ali izgleda da nam je to usud i da ne možemo bez toga. Verovatno će slično biti jednom u budućnosti i moramo doći jednom do te katarze, moramo pročistiti svoje redove, moramo dovesti prave ljude na svoje mesto, a ti pravi ljudi, verujte mi, njih vi danas ne vidite nigde. Oni će se tek pojaviti, njih će izroditi neka nova borba, ne mora da kažem da bude oružana borba, jer kao što vidite, ratovi se vode i bez ispaljenog metka. Vidite, i ta neka sabotaža koja se desila sa ovim novim superbrzim, supermoćnim vozom, Sokolom, koji juri panonskom nizijom brzinom od 200 km na sat, pa je onda došlo do nekog tog incidenta koji ga je izbacio 2 dana iz saobraćaja. E sad, pazite, novi voz koji je tek 2 meseca u saobraćaju, koji sigurno ima najmanje 5 godina garancije, možda i duže, možda i više na neke sklopove i neke delove, ali prosto je nemoguće da takav jedan voz izleti iz kolosoka, ali izleti iz saobraćaja na 2 dana, znate, to je meni malo čudno, znate, to meni više liči na neku sabotažu, nego
na neki ozbiljan kvar ili ovaj, šta god da se desilo, znate, mislim, da li je u pitanju ovaj kvar ozbiljan ili je u pitanju požar, kako neki tvrde, a ovi naravno poriču to, to se desilo u noći između, ne znam, utorka i srede ili srede i četvrtka, nebitno je, a uglavnom ovaj, u vreme dok voz ne saobraća, dok je parkiran na Beogradskoj železničkoj stanici, odnosno ono, onog što se sad naziva Beogradskom železničkom stanicom, a to je taj prokop ovaj, ili Beograd centar, kako se naziva još ta nova stanica. Znači, ne mora biti da je to bilo slučajno. Ja sve više počinjem da sumnjam da sve ove stvari koje se događaju, znate, i ovo sa ovim šećerom i to, da je to neka vrsta sabotaže. Sad, na kom je nivou ta sabotaža, i to bi trebalo policija se pozabavi time, a ne nekim stvarima šta ovaj ili onaj priča, da li ovaj ili onaj gura neku nacističku priču ili ovaj nekakav desničarski narativ koji ovaj nije nama u ovom trenutku preterano interesantan, jer mislim da u ovom trenutku ova zemlja ima mnogo važnijih problema od takvih stvari. Recimo, pronaći vinovnika nekog od tih događaja. A setite se samo koliko je bilo događaja unazad nekoliko godina sa eksplozijama u namenskoj industriji u Srbiji. Setite se prvog Partizana Užice, setite se tamo ovaj, Slobode, setite se šta je sve Lučana, setite se šta je sve gorelo, šta je sve letelo u vazduh, i niko ništa nije uradio to po tom pitanju, znate. Nijedna, nikakva ozbiljna istraga nije urađena i jednostavno niko nije uhapšen zbog toga. Jesu neki ono kao koji su po formaciji bili zaduženi za bezbednost tih objekata, ali ne i oni koji su te, po meni, sabotaže i učinili. Znači, oni i dalje funkcionišu. Da, prema čemu god da su usmereni oni, očigledno je da im dobro ide. Znate, i da ih niko ne ometa. I ja se dobro sećam još dok je bio građen ovaj put Miloš Veliki, da je bila ona situacija sa odronom onog dela puta tamo koji je oni tri puta uradi tu potporu, a ono planina, mislim to planina, brdo opet klizne dole, ovaj, pa opet oni kao saniranje, pa opet to iskliza dole i tako u krug jedno tri puta. I onda je, zamislite, došla BIA to da rešava. Meni malo čudno, pravo da vam kažem. Ovaj, to je više posao za građevinsku inspekciju i za takve službe, nego za bezbednosnu informativnu agenciju. Pritom, ja lično mislim da je sabotaža voza koji ide 200 km na sat, što je apsolutni novitet na našim prugama, jer nikad se ni jedan voz nije kretao Srbijom 200 km na sat, bi trebao da bude prioritet toj službi, da se zainteresuje za to i da vidi šta se tu u stvari dogodilo. Jer novi vozovi, švajcarska proizvodnja je to koliko ja znam, vozovi koji su samo dva meseca u opticaju, ne crkavaju baš tako često i tako lako, znate to. To je, mislim, mora da bude mnogo slučajnosti na jednom mestu, a ako pođemo od toga da slučajnosti nema, da ništa nije slučajno, dolazimo do zaključka da je to neko napravio. A taj neko, koliko se mi čini, će se opet izvući. Znate. Tako da, u nizu problema koje već imamo, imamo i taj problem koji se tiče tih sabotera koji očigledno funkcionišu u našoj zemlji nekažnjeno, i čak i oni koji su van naše zemlje, mi ne možemo da lociramo te, ovaj, te ljude koji nam to rade. Setite se samo postavljenih bombi i koliko je policija izgubila svojih radnih sati, koliko je dece izostajalo iz škole, koliko su
ljudi kasni, koliko ljudi kasnilo na posao zbog toga, koliko je štete generalno naneto i našem obrazovnom sistemu i privredi i saobraćaju i kako god hoćete. Znači, šteta je napravljena na svim nivoima, a opet se niko ozbiljno ne bavi time. Možda se i bavi, znate, ali je, mislim, sasvim korektno i ispravno obavestiti javnost o tome šta se događa. Zato kad mi kažete, ne, ja ne gledam RTS, ja ne gledam njih, oni lažu i to, ja kažem da, gledajte. Gledajte RTS, gledajte jutarnji program, mnogo ćete čuti. Pogotovo u jutarnjem dnevniku toliko puta promaknu neke informacije koje su svima nama bitne, da jednostavno morate da ih čujete, jer to će se dogoditi samo u tom jutarnjem dnevniku, samo u tom jutarnjem programu i više se neće ponoviti, jer će neko da okrene telefon koji je, alo bre, šta pričate vi, alo, tome se ne priča, čuti. U sredu, reći ću vam, u sredu sam gledao jutarnji dnevnik i neka gospođa iz Alimsa je bila gost i rekla je nešto što me je šokiralo, a to je da je Pfizerova vakcina odobrena za decu od 5 do 11 godina. A vi se sad zamislite nad tim. Šta to znači i zašto je sada, kada nema epidemije, odobrena vakcina za decu od 5 do 11 godina. Zamislite ko će biti sledeći ciljevi tih vakcinaša koji okolo idu i jure ljude sa špricevima u rukama. Ja vas već jako dugo upozoravam na to da se za našu decu spremaju neke jako ružne stvari. Sjetite se samo od pre 2 godine one priče o onom jedinstvenom obrazovnom broju i uopšte, sjetite se priče o bar na Vernetu, čini mi se tako se zove ta norveška organizacija koja je ovde preko konkretno Centra za socijalni rad Zvezdara i gospođe Smilje Igić vršila akviziciju dece za usvajanje u Norveškoj i okolnim zemljama. Pa pogledajte kako je to sve se završilo i šta se tu sve izdogađalo. I imajte u vidu da i dalje vaša deca postoje na tom spisku, a znači taj jedinstveni obrazovni broj više nije matični broj. Zašto deci dodeljivati nove brojeve kad već svi imamo brojeve? Znači već smo svi dobili taj JMBG, neki kasnije u nekoj kasnijoj fazi života, a neki već na rođenju. Ja sam dobio taj broj, čini mi se, 76. godine kao gimnazijalac. I jako se dobro sećam tog momenta i onda su nam objašnjavali kako će nam to olakšati život, kako će nam to pojednostaviti mnoge stvari. Isto kao što su nam obećavali to isto sa ovim novim ličnim kartama, pa sad više nećete imati potrebe za ne znam ovakvim i onakvim papirima, sve će to biti rešeno online, svi ti državni činovnici više neće gubiti vremena, neće biti više redova, neće biti ovo, neće biti ono, međutim i sami vidite da to baš ne funkcioniše tako, a ni ova sada najnovija digitalizacija, ona nas vodi samo u jedno potpuno nakaradno i bolesno društvo koje će nas odvesti u upravo u ovaj veliki reset sa kojim smo počeli priču. Tako da, ne verujte njihovim obećanjima, jer, evo ja ću vam reći moj konkretan primer, da je pre, mislim, 6 meseci predat zahtev u katastar za uknjižbu ovog mog stana. Ne, on je bio uknjižen, nego samo za promenu vlasnika, pošto umeđu vremenu mi je majka umrla i to, i moramo jednostavno taj stan preknjižiti, da taj moj predmet već pola godine stoji tamo negde u katastru i da je moj sin više puta išao tamo, čak i u zadnji put se poprilično posvađao sa obezbeđenjem te ugledne institucije, mogu misliti mi zašto, ali ima dete kratak fitilj na tatu, jeli, pa eto tako odreagovao malo burnije,
Verovatno su nas sada stavili onako na kraj. Ono, znate, ono, kad vi ste tu već, treba da se rešava vaš problem, ono samo stave posle na dno i produže vam taj rok za još, pitaj Boga koliko. I nisam ja sad da ističem svoj slučaj, da ja nešto kukam i tražim nekakvu intervenciju, pa neko će kao čuti ovu moju priču, pa kažem, ne brini prijatelj, ja ću ti to rešiti, to je završena stvar. Nebitno je, rešit će se jednog dana, mada bilo bi dobro da što pre to bude gotovo, da se što pre to uradi i završi, ali na kraju će se ipak rešiti, znate, ne može to u nedogled da se razvlači, ali ja ću vam reći, eto, ni ta digitalizacija svega i svačega, kako oni kažu, ja čak vidim ide neki spot na TV u okviru reklama, kao, eto, tata, čime se mučiš, pa katastrom, pa evo sad ću ja da ti pokažem, vidi mobilni telefon, ovde ćeš tap, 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 i evo vidi za 5 minuta, sve je gotovo, pa to ima samo na reklami, znate, to u praktičnom životu probajte da uradite, a ono što sam ja čuo nezvanično, možda me lažu, ja nikada ne verujem nikome bez materijalnih dokaza i to, ali kažu da to da vas stave preko reda i da vam urade odmah posao za koji su inače plaćeni, košta 300 evra. Znači, spremi bajo 300 evra, gurni gde treba i nema problema, tvoja uknjižba će biti odrađena već koliko sutradan. Tako da, mi i dalje živimo u jednoj strahovito korumpiranoj državi i dalje niko ništa ne čini po tom pitanju i mi i dalje moramo da plaćamo i Kurtu i Murtu da bi završili najjednostavnije stvari. Znate, prave vam se veštačke prepreke na tim putevima koje morate da prođete da biste nešto završili, da biste bili prinuđeni da zavučete sebi u ruku u svoj džep i da iz svog džepa prelijete ta neka sredstva u neki tuđi džep da bi mogli da svoja elementarna prava ostvarite. Tako da, kako da vam kažem, ja nisam neki ono glasnogovornik zaštite ljudskih prava i tako dalje. Da, ljudska prava naravno treba štititi, ali ja jesam zagovornik za to da se štite srpska prava, jer mislim da smo mi ovde ugroženiji nego većina ljudi u svetu. Ne znam kako je u Africi, ali kod nas je, Boga mi, jako loše. Tako da, treba voditi računa o svemu tome, treba skrenuti pažnju onima koji bi trebalo da reaguju u tim situacijama i možda treba pozvati naše bezbednosne službe da se pozabave tim sitnim stvarima koje možda i nisu tako sitne. Znači, budite vi meni dobro i držite oči otvorene, slušajte šta se oko vas događa i izbegavajte da mnogo pričate okolo o bilo čemu. Dok ne vidimo kakve su odluke pale tamo u Davosu i šta nas čeka u narodnom periodu. I ne zaboravite da sam vas još negde tamo krajem prošle godine upozoravao na taj Davos januarski, koji je kasnije odložen, jeli, da će sve to, ako prođe, da svet više neće biti dobro mesto za život. Tako da, želim vam sve najbolje, budite mi dobro i vidimo se, da će Bog, iduće nedelje.